Minut za svetu Božju reč. Čitamo iz Jevrejima poslanice prvoga poglavlja od prvog stiha. Bog koji je nekada mnogo puta, različitim načinom, govorio očevima preko proroka, govori i nama u posledak dana ovih preko sina. Naime, Jevrejima poslanicu je pisao apostol Pavle, doduše mnogi smatraju da nije, ali to nije tako važno. I onda je on tu načina koji je opisao Jevrejima poslanicu je omogućio da razumemo Boži plan spasenja i ulogu Hrista. Bog koji je nekada mnogo puta različitim načinom govorio očevima preko proroka, govori nama u posljednjeg dana ovih preko sina, kojega postavi naslednika svemu kroz kojega i svet stvori. Što znači da sin Ben Hadam, sin čoveči, ili Ben Elohim, sin Božji, je onaj preko kojega je svet stvoren. I kada čitamo izveštaj iz prve Mojsijeve, u početku stvori Bog nebo i zemlju, taj Bog koji je stvorio nebo i zemlju je bio onaj koji je došao kao sin u naš svet, kojega postavi naslednika svemu kroz kojega i svet stvorio. On je naslednik, on je upravitelj, on je knez ovoga sveta i Hristos od njegove smrti i vaskrsenja jeste naslednik svemu, njemu sve pripada, koji budući sjajnost slave, dakle on je blistava slava i obličje bića njegova, beskonačnoga, noseći sve u reči sile svoje, učinivši sobom očišćenje greha naših sede strane prestola veličine na visini. Ove treći stih je više nego jasan ko je, dakle, Hamašijah, Mesija, Jašija, naš spasitelj, koji je sjajnost slave i obličja bića njegova. On je isto što beskonačni, njegova slava i njegovo obličje. Noseći sve u reči sile svoje, zašto sve u reči sile svoje? Jer on reče i postade, jer on zapovedi i pokaza se, noseći sve u reči sile svoje, Lazare, izađi napolje, i tako dalje. Učini sobom očišćenje. Večni Bog, blistavi Bog, koji nosi sve u reči sile svoje, učinio je sobom očišćenje greha naših, svih ljudi, i sede s desne strane prestola veličine na visini. Zašto? Zato što je on prema Filipljanima poslanici ispoređeni s večnim. I sad neko će kazati čim je ispoređen, znači nije isti. On jeste isti, on jeste večni. I to ćemo vidjeti kada budemo čitali o celu Jevrejima poslanicu, sve stihove koje se tamo nalaze, koji su vrhunski stihovi o razumevanju prirode našeg spasitelja i našeg stvoritelja i našeg otkupitelja i našeg večnog, neprolaznog Ahajah, onoga koji jeste, kako se on manifestuje, to jest kako se on otkriva nama, koji je obličje i sjajno slava, slave bića njegova, koji nosi sve u svojoj reči, ono reči, postade ono zapovedi i pokaza se, on je živa reč, on je istinita reč, on je put istine život. I neka nas Bog sve blagoslovi da možemo da mu služimo, da budemo njegovi i da razumemo tu veličanstvenu službu Hamašije, Jašije, dakle onoga koji je pomazan, onoga koji je spas celokupnog ljudskog roda. Amin. Lep pozdrav svima.